O ljudi, kako ću dobro da vozim ovaj avion. Vama to nije jasno. O. Fuck, padam, pomoć! Pa šta ljudi? Šta se sad tamo smijete što se kokoška? Ja sam kokoška, ja ću da živim. Kada ste vi ljudi bolji od kokošaka? Fuck! I ljudi, idemo da uradimo jedan stunt. Wow! Wow! Oh, what the fuck? Oh! Vizarde, zašto samo stojiš na taj Wizard Tower? Aj, makni se malo od njega. Ma maš bre, beži bre u pičku maternu. Izvini, ali samo sam rekao, beži bre u pičku maternu, čuti. Dobro, dobro. I ništa ljudi, nadam se da se svidio ovaj video. Ako želite još ovoga, ostavite like, share, subscribe i pos!